Pridružimo se Šapcu i drugarima iz Mega Metala, gde ćemo iskoristiti njihov kran i ko zna šta će nam još sve trebati da iservisiramo lagere na Kobilici, zamenimo slot strip i uradimo još gomilu nekih hardcore poslova koji su sastavni deo ovog našeg prelepog sporta. Što bi rekli, što je dobro ovo jedrenje. Tako da eto, otvaramo sezonu vožnje prikolice u nedogled, otvaramo sezonu hardcore radova, malo ćemo da se ulepimo, malo ćemo da šmirglamo, brusimo, sečemo i nadam se da ćemo uskoro imati jedan bolji i pre svega brži brod. To je poenta svega. Da otklonimo neke potencijalne kvarove i nešto na što sumnjamo, zbog čega brod nije imao baš neke idealne performanse u prethodnoj sezoni. Stavi maticu na ovo. Tebi je ovo imbus da možeš držiš kontra. Znači ovo treba da nagojimo za ovo, pa ovaj unutrašnji deo da ostane isti. Razumiješ? Znači ista mera unutrašnja. Malo piše. Računali smo da taj najbolji scenario se desio i ne desio. Da. Sini Tiću, Jerinkiću, Mega Metal Šabac, dan drugi, a? Dan drugi i neće biti treći. Nadamo se i finalni, što je dobro ovo jedrenje, a? Ovo jedrenje su ono najbolji deo jedrenja. Ajmo. Ajmo. Efekat jedriličarskog auta. Ima mesta za vozača. Šta ćeš s tim? To ti je gore da se šafi primislic. Šaf za čert. Kad navoj krene. Kad navoj krene. Kad krene navoj. Znači prvo Turpija, onda Čekić. Ili će prvo Čekić ponovno Turpija. I onda deo auto. Boga mi juče je radio Čekić. Da skinem prvo, da izbacim pa da ga turpijam ili da ga turpijam tamo. Pa ne, mislim da je najbolje da ga izbacimo prvo. Da prvo Čekić.